Ovih dana kada smo razgovarali sa Acom Kuzmanovićem, nije bilo razgovora da nije govorio o tome da sa nestrpljenjem očekuje da se sa Islanda vrate naši fudbaleri. I evo, danas smo ih, da tako kažem, dočekali, s tim što se Marko Nikolić ipak razlikuje od Vidanovića i Spasića po tome što se Marko vraća kući konačno posle igara koje je imao i u Timoku, na Islandu i tako dalje. Pa ću razgovor ipak početi tako s tobom. Koliko te godina nije bilo u belom dresu? Pa ovako, ja sam prvi put otišao u Timok još, ne znam kada je to, da, 2007. bilo. Vratio sam se i onda do 2010. sam bio ovde. I 2010. sam otišao, znači posle tri godine, evo, konačno se ponovno vraćam u Pirot. Znači, bio sam već posle Timoka u Nišu, da tako kažem, radnički u drugu ligu, a onda sam se vratio ponovno u Timok i uveo Timok u drugu ligu. Pa evo, bio na Islandu i pa smo ušli s njima u ligu, ja nadam se da će ponošni sad radnički da uvedem dakle, u drugu ligu. Dakle, ti ne ideš do našeg boli plasmana. Tako izgleda, i odmah odlazim. Pretpostavljam da postoji neko, da tako kažem, uznemirenje, neko posebno raspoloženje, osi ponovo ovde. Pa naravno, posle tri godina, znači se vratim ovde da pomognem koliko mogu da Pirot uđe u drugu ligu, jeste da je malo onako uzbuđenje, pošto nisam bio ovde i s drugarima, s novim, pa većinom se znam odlično. Igrali smo, što su došli isto do pojačanja, znamo, bio sam s njima i u Nišu, tako da nema nikakve problema što se mene tiče, ja mislim. Čujemo da si tamo dobro igrao, hajde da tako kažem da si bio glavni igrač. Pa, dobro, ajde da kako kažem, ja sam bio prošle godine, tako da sam onako, poznata znaju ti je sredina. Poznata sredina, sad znači bili su i Spasa i Dači s mene, tako da mi bilo što lakše, mislim, i da sam otišao sam isto ne bi mi bilo problema, zato što sam prošle godine ostavio takav utisak da nije nikakav problem bio da sam bio sam. Onako, odigrali smo dobro po sezonu tamo, odigrao sam sve utakmice što je meni onako odlično, nije bilo nekih povreda na sreću i ušli smo u ligu. Jeste da sam, ona, kažu, bio od danih igrača, to da drugi kažu. Meni šta si igrao? Pa igrao sam više levog veznog, nekad desnog veznog. Tako da... Kaži mi sad, poslednjih dana pre nego da krenete, pratili ste igre Radničkog, pretpostavljam? Naravno, pratili smo sve, slušali smo i vaš blog na internetu. Prenose na internetu, naravno, da. Kad smo imali vremena, pošto nekad igramo utakmice, tako da uvek kad možemo, uhvatimo taj moment da čujemo šta se dešava sa našim timom ovde. Imaćete pravo, pitao sam naredne nedelje, pretpostavljam da sa nestrpljenjem očekujete da se pojavite u belom dresu. Pa naravno, evo sad smo pričali sa sekretarom, ako on je rekao da, znači, posle tamo za Car Konstantin, jeste, stečemo pravo da igramo. Da. Naravno, posle koliko godina, naravno, očekam da dalje ćemo biti u timu. Da. Danas ste radili sa Stavelom, da li to znači da je to ipak neko osveženje od puta ili dodatna pripremljenost fizička? Stigli smo, evo, pre, no, kažem, sat vremena, pa smo zakasnili malo na trening, pa tako, evo, da čisto istrčimo ovo, da odmorimo noge. Putovali smo dva dana i prvo smo trebali da dođemo u utorak, ali odloženi leto je bili zbog lošeg vremena, pa smo otkazali i bili smo skoro tri dana u putu i evo sad stigli, tako malo da osvežimo noge posle autobusa i aviona i čisto malo da istrčimo samo. Ono što je važno da ste se vratili kući. To je najbitnije. Marko, dobrodošao. Hvala, boje. Znači.